svaka nova predstava je izazov, tako je ova bila i ovaj, mi smo se trudili da pokažemo i onu drugu stranu. Nije baš to tako kako smo mi prikazali, malo smo preterali, ali dobro, ima svega i svačega u pozorištima u Srbiji, tako da je ovo jedan odraz, mislim, ono što se dešava iza scene u svim pozorištima, ali hteli smo i da se malo pozabavimo i današnjicom i onom što nas okružuje i evo i ta korona sa kojom moramo da živimo, nažalost, i čini mi se da smo uspeli da povežemo i Nušića i ovu sadašnjost, ovu savremenost i zahvaljujući naravno i dramaturgu i reditelju Spasu Ž. Milovanoviću koji je sve to uobličio na jedan moderan način i eto dobili smo jednu, čini mi se, modernu predstavu.